Ona je u ovom trenutku najprevođenija makedonska spisateljica i jedna od najčitanijih književnica u našem regionu. Piše kratke priče, kolumne i eseje, bavi se i prevođenjem, predaje američku književnost na Filozofskom fakultetu u Skoplju. Moja sagovornica danas je Rumena Bužarovska. Hvala vam puno što govorite za Euronews. Hvala vama. U Beogradu ste povodom festivala Krokodil i jednog specifičnog književnog performansa. Opišite nam o čemu se tu radi. To nije baš književni, nego je više ono društveno-aktivističko književni performans. To već radimo u Makedoniji pa možda 9 godina već. Inicijativa se zove Pitch Pritch. To je inicijativa, i to je večer, obično dešava se na večer, pričanje ženskih priča. Inicijatorke, autorke tog koncepta smo ja i moja koleginica Ana Vasileva. Koncept je da mi faktički zovemo, isto je kao na pričeginu, mi dajemo temu, zadajemo temu i onda zovemo 6 pripovedačice. Nekad zovemo i jednog muškarca, najčešće queer ili možda drag kraljicu. I onda se šalimo da eto, nije da samo mi zovemo žene, nego zovemo i muškarce, kao što obično bude kad je obrnuto. Kad ima muški panel, pa onda kažu izvinite, eto, žene nisu bile dovoljno kvalitetne, pa nismo ih zvali. Ili, eto, zvali smo jednu ženu, pa eto, nije to totalno muški panel. Tako da, tako i mi nekad zovemo jednog muškarca. Ali da, zadajemo temu i to je nama isto zanimljivo u tom trenutku jer postoji tu jedna vrsta iznenađenja. Ne zna se i ne zna se uvek kakav će biti kvalitet tog nastupa, zato što ovisi o toga kako će biti, mislim, kakav je nastup svake pripovedačice. U Makedoniji je to rasprodato u toku, ne znam, prvih 5 sata, a zapravo nemamo uopšte reklamu. Dakle, sigurno se ne slažete s onom tvrdnjom da je feminizam uradio svoje i da nam više ne treba. Zašto nam je danas, još uvek, potreban feminizam? Pa jeste, mislim, nismo jednake. To je to. Kad budemo jednako zarađivale žene i muškarce, kad bi mogle da hodamo noću i da se ne brinemo da li će nas neko silovati, ubiti, napasti, ili kad bi u institucijama imalo jednako muškarce kao i žene, kad bi policija i vojska i predsednici i premijeri i sve i vlade bile ženske i kad ne bi bile... Ne bismo imali toliko domaćeg nasilja i femicida, onda možda bi mogli da pričamo o jednakosti, ali to je daleko od istine, od faktičke situacije. Mi očekujemo neki ovakav kao proces, kao ja sam okej, moja mama je bila manje emancipiranija od mene, ali sad ću ja biti totalno emancipirana. Ne, ne može da je to tako, mislim. Mi smo jako brzo napredovale, ali... I sad vidimo da ima i ono backlash, vidimo šta se dešava u Americi, da zabranjuju abortus, zabranili su i u Poljskoj, to je došlo i u Evropi. Nije da smo pobedili i da je sve super, ali eto i u porodici sve više i više vidimo statistički da kućni rad koji je neplaćeni rad, da ga ne obavljaju, mislim, još uvek ga žene obavljaju, ali da nije sad da su... novi muškarci i, ne znam, novi očevi iz ove generacije, mislim milenijalske generacije, da su bolji očevi nego što su bili njihovi očevi. Evo, ima neke takve statistike. Budući da ste profesorica na fakultetu, imate kontakta s generacijama još i mlađim od milenijalaca. Koje teme njih zaokupljaju i kakvu književnost traže? To je super zanimljivo pitanje. Ok, ja predajem na Filološkom fakultetu, ali to je odseka engleski jezik i književnost. I često se tamo zapisuju studenti koji nije baš da toliko vole književnost. Oni ne mogu da shvate da jezik i književnost su povezani. Ne možeš ti samo da pričaš engleski ili da želiš da učiš engleski ili da predaješ engleski, a da ne čitaš knjige. I sad vidim da im je malo teže čitati zbog tog nedostatka koncentracije. Nekako stariji tekstovi ih ne zanimaju tako
tako kao što su nas zanimali. Njima je 19. vek jako daleko, a čak i 20. im je. Tako da moj pristup je da ja krenem sa savremenim tekstovima, pa onda idem i malo analiziramo to što se dogodilo ranije, da shvatimo kako su stvari povezane. A inače, kad dođu, oni su jako mladi, uglavnom čitaju fantastiku. I to je okej, sasvim okej, da. Poznati ste po tome što pišete kratko, jasno i precizno i rekli ste kako ste sumnjičavi čim vidite ogromnu knjigu. Ipak, sad pišete roman. Možete li nam nešto malo otkriti o tome šta da očekujemo i kad? To sam bez veze rekla svima da to pišem. Morala sam nekako konkurirati kod nas takve procedura. I sad svi znaju da nešto pišem i sad meni to sazdalo mi je veliki pritisak. S druge strane, ja tako najbolje radim kad imam neki rok. Tako da neću baš puno o tome da pričam o čemu se radi. Još uvek radim na taj tekst i nadam se da će biti uspešan. Ako nije, možda i neću ga objaviti. Mislim, iskreno, ako mi se ne dopada na kraju, pa šta me briga, ne moram objaviti ništa, ali nadam se da će biti sve okej. Jer do sad mi se dopada to što sam napisala, jer je meni jako bitno sad kad pišem da je nekako to bude zabavno, pa pokušavam eto da bude zabavno. Drugačije je, naravno, različito je u kratkoj priči. Imate više likova, sažetije je, nekako ne morate se baviti nekakvim dosadnim, možda i efemernim stvarima, kao prešao je ulicu pa otišao je tamo, pa sad kako se našao lik tamo, pa šta da radim ovde, sad imam veliki prostor između, pa kako da pokažem čitaocu da je prošlo vreme ili nešto tako. Mislim, to su neke tehničke stvari koje su meni dosadne kad pišem veliki tekst, ali u mojoj zadnjoj knjizi Nikuda ne idem, zadnja knjiga je baš, mislim, zadnja priča je baš bila nekako dugačka, ispala je novela. I shvatila sam da, eto, malo treba mi možda malo više prostora kad se zaljubim u neki lik da produžim, da pišem o njemu. A zapravo nisam krenula sa idejom da napišem roman, nego je ispalo da sve te likove koje imam, da to je jedan lik. I onda sam rešila, okej, nema veze, jedan lik je, samo ću da nastavim priču šta se dešava sa tim jednim likom, umesto da napravim kratke epizode sa tim jednim likom. Tako da u suštini nekako je organsko to ispalo. Ne znam, vidjet ćemo kako će to izgledati. Nadam se da će uspeti. Trudite se, kako kažete, da to bude zabavno. Vi ste i doktorirali na temu humora u književnosti. On je naravno jedan od stožera vaše proze. Koja je funkcija humora u knjigama i možda u životu? Uz humor ga je lakše preživeti, zar ne? Pa je, humor je velika, ne znam, poklon, rekla bih, da ljudi mogu, da imaju tu mogućnost da se smeju. Mislim, meni je to omiljena stvar. To je kao neki lek. Ja ne mogu da verujem da mi to imamo, tu kognitivnu mogućnost da nešto zagolica naš mozak i da nam je to zabavno i smešno i da to uzrokuje fizičku reakciju. Ja apsolutno obožavam smejanje. Tako da, mislim, kao i u životu, tako i u književnosti, olakšava život i kritikuje. Humor je baš kritika i može da bude, kad je za mene istinski humor, jeste subverzivni humor. Ali humor može da bude i način izlostavljanja ako proizlazi iz pozicije moći. Taj humor obično meni nije smešan. Ali funkcije su različite. Imate funkciju i psihološku, oslobađanje, imate i funkciju društvenu, znači kritiku, a u književnosti ume da olakša situaciju, pogotovo kad imate neku tragediju. I za kraj, dok čekamo vašu sledeću knjigu, neka preporuka. Koga da čitaju oni koji vas vole? Evo, preporučit ću, Tea Tulić je upravo dobila T-portal nagradu u Hrvatskoj. To je sjajna knjiga, Strvinar iz starog svijeta se zove. To bi definitivno preporučila iz Hrvatske, sjajna spisateljica. A eto, i nedavno sam čitala roman Katarine Mitrović, ona je srpska spisateljica. Roman se zove Sve dobre barbike, tako da i to bi preporučila, sjajna knjiga. Hvala vam. Hvala vama.